Kupila sam 30 komada jaja od seljaka. Jako je bitno da nisu jaja iz prodavnice, trebaju nam neoprana jaja. Ako je neko od jaja baš ovako uprljano, očistite ga sa četkicom. Znači baš ovako ako su uprljana, lepo ih očistite, jako je bitno da ih ne perete. I nikako za ovaj recept ne treba da uzimate kupovna jaja. Ništa nije strašno ako ima i malo nečistoće na njima. I sad idemo dalje po receptu. Pripremila sam teglu i sada ću u teglu spuštati jaja. To radite veoma pažljivo. Nagnete ovako teglu i spustimo jaje. I tako ćemo svako sledeće jaje i koliko može da stane. Napunila sam teglu sa jajima i sad ćemo pripremiti preliv. Ja ovde imam gašeni kreč. Ako ne možete ovako da ga nađete, možete naći i gašeni kreč u prahu. 2 supene kašike razmutit ću u 700 ml vode. Naši stari su premazivali zidove kuća sa gašenim krečom, jer gašeni kreč dezinfikuje prostorije i ne dozvoljava bakterijama i gljivicama da se razvijaju. Gašeni kreč se takođe koristi i u voćarstvu, premazuju se stabla drveća da se zaštite od raznih bolesti. Gašeni kreč koristi se i u prehrambenoj industriji. Razmutila sam gašeni kreč i sada ću preliti preko jaja. Inače, gašeni kreč napravit će zaštitni film oko ljuske jaja i zaštititi od bakterija i tako očuvati celo jaje. Teglu sada zatvaram i čuvamo na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljena jaja mogu trajati i do... I kada se kreč slegne, ovako će izgledati tegla. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovde sam pripremila osnovne sastojke koji mi trebaju danas za recept. Ovde imam jednu dimljenu svinjsku butkicu i imam pola kilograma šarenog pasulja. I prvo što ću raditi, pasulj ću staviti na kuvanje. Očišćeni i opran pasulj stavljam u šerpu i preliću sa hladnom vodom. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 5 minuta. Dok čekam da voda proključa, iseći ću jednu dimljenu butkicu. Ne treba mi cela butkica, isekla sam 2 komada i sada ću iseći na manje kockice. Isekla sam meso i sada ću iseckati crni i beli luk. Iseckala sam i beli luk i sada ću izrendati jednu šargarepu.
Nakon 5 minuta kuvanja odnosim da prospem vodu. Ovu prvu vodu bacam i pasulj ću isprati. To radimo da nas pasulj ne bi nadimao. I sada u čiste i oprane tegle sipat ću prvo pasulj. Ja ću vam pokazati u 2 tegle kako da pripremite. Vi naravno pripremite više jer je to rentabilnije. Tegle sa pasuljem napunite do pola. U teglu dodajem seckani luk. Dodajem rendanu šargarepu. Beli luk. I dodat ću mesa koliko može da stane u teglu. Dodat ću začine. Dodat ću pola kašičice soli. Pola kašičice suvog organskog začina. Bibera po ukusu. I kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Dodat ću posupenu kašiku 9% sirćeta. Napunit ću tegle sa vodom. Sirće nikako nemojte izostaviti jer se u kiseloj sredini ne razvija botuliza. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom. I zatvorit ćemo sa čistim i novim poklopcima. Treba će mi jedna šerpa, na dno stavljam krpu i tegle stavljam u šerpu. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvat ću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Tada ćete znati da je procedura uspela. I ovako pripremljene tegle čuvajte na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljene mogu trajati godinama. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas konzerviramo meso koje možete čuvati van frižidera cele zime. Idemo! Ovdje imam kilogram svinjskog karea i prvo ću ga iseći. Meso isecite na veličinu tegle da može lepo da uđe u teglu. I ovako isečeno meso možete lako ubaciti u teglu. Sada ću napraviti mešavinu začina. Stavit ću 2 kašičice soli. Zatim dodajem biber po ukusu. Biber ću dodati na vrh kašičice. Dodajem slatku mlevenu papriku. Dodat ću 2 kašičice. Dodat ću suvi začin. Dodat ću 2 kašičice. I na kraju dodajem beli luk u granulu. 1 kašičicu. I promešat ću ove začine. Začine sam promešala i zatim ću svaki komad mesa uvaljati u začin.
Ovde sam pripremila teglu u kojoj ću stavljati meso. Vi ako imate veće komade mesa, stavljajte u veće tegle. Sada ćemo spuštati meso u teglu. I evo, meso smo stavili u tegle. Sada ćemo sa čistim poklopcima samo ovako postaviti gore poklopce. Nemojte ih zatezati, a što se tiče začina, uvek možete prema vašem ukusu začiniti meso. Pripremila sam jednu šerpu, krpu i u šerpu ću staviti tegle sa mesom. I sipat ću vodu do visine poklopca. Evo dokle sam sipala vodu i sada ću staviti odozgo poklopac i stavljam na šporet da se kuva. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu samo da struji i kuvajte 3 sata. Sada ću istopiti pola kilograma svinjske masti. Sipat ću jednu šerpicu i polako ću je otapati. Evo vidite kako se svinjska mast polako otapa i to sve radite na najnižoj temperaturi. Ne sme da se pregreje. Evo mast sam otopila, meso se kuvalo 3 sata i sada ću otvoriti teglu. Sad ću skinuti poklopce. Radite pažljivo zato što su veoma vrući. Evo meso je pustilo svoj sok. Ja sam izvadila jednu teglu da vidite koliko je ono pustilo i sada ću naliti masti. Mast mora da prekrije meso. Sada ću istopljenu mast naliti preko mesa. Nalite da prekrije meso, jer samo će se tako meso održati. Evo, vidite, to je to. I tako ćemo napuniti sad i ove ostale tegle. Ovu teglu ću vratiti u šerpu i nastaviti da punim ostale tegle. I na kraju ću zatvoriti tegle sa poklopcima. Poklopce čvrsto stegnite, jer vazduh nakon pasterizacije ne sme ući unutra, a koristite nove poklopce i ako vam je lakše, izvucite teglu, zategnite i vratite u vrelu vodu. Poklopit ću šerpu i vraćam na šporet još 20 minuta da se uradi pasterizacija. I evo, nakon dodatnih 20 minuta, pasterizacija je gotova, meso je gotovo i sada ću ga izvaditi. I ovako pripremljene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se potpuno ohlade. I evo, meso se ohladilo i sada vidite kako ono izgleda. Dole je sok od mesa gde se kuvalo, a gore je mast koja ga održava da se ne pokvari. I sada ćemo otvoriti teglu. I evo, otvorit ću teglu. I pre upotrebe je otopite. Evo, stavila sam teglu u toplu vodu i opustila se mast. Mast sam sačuvala za krompir i za pripremu raznih jela i sada ću izvaditi meso.
Izvadila sam meso iz tegle i sada ću iseći da vidimo kako ono izgleda. Fantastično. Evo, vidjeli ste kako izgleda meso. Možete ga poslužiti uz krompir, uz vaš omiljeni prilog, uz omiljenu salatu i da uživate. Bitno je samo da dobro zatvorite teglu i da ne ulazi vazduh. Ja ga ovako čuvam u podrumu do proleća. Možete ga nositi sa sobom gde god da poželite, na piknik ili ovako da imate brzi ručak. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!